Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Ja da tražim partnera, ja bih sebi partnera napravila. Da sam u nekim godinama, kada znam da mi se pravi porodica, brak, deca, takve stvari, ja ne bih čekala da se pojavi gospodin savršeni. Ja bih ga sebi izmodelovala. Evo kako. Izabrala bih nekoga ko mi donosi dovoljno, stavila ga ispred sebe i napravila ga po svojoj meri. Logično je da svi mi za sebe želimo nekoga izuzetnog, nekoga koji ima sve što nam treba, koji je možda univerzalno poželjan, koji je savršen za nas. Međutim, takvih ljudi nema baš puno okolo slobodnih na tržištu. A osim toga, i ako ih ima, koje su šanse da ćemo se poklopiti sa njima? Umesto da čekamo da se pojavi ta izuzetna osoba za nas, postoji i druga opcija. A to je da izdvojimo nekoga iz gomile, nekoga ko je dovoljno dobar za nas, proverimo da li ima dve komponente, da je saradljiv i ambiciozan i onda počnemo da ga modelujemo. Potrebne su ove dve komponente, zato što to onda znači da mi možemo da ga oblikujemo i da on želi da se poboljšava i da se gradi. A ako je neko takav, nebo nam je granica sa njime. Često slušam od ljudi kako nikako da se pojavi neko pravi. A kada ih pitam, pa je li moguće da nema baš nikoga, oni kažu, pa ima, ali mi se on ne dopada. Dakle, čeka se pravi, a krivi otpadaju. Međutim, ovo očito nije način da se dođe do onoga što želimo. Zato što to famozno nepojavljivanje prave osobe u našem životu zapravo radi mnogo veću štetu nego što se to vidi na prvi pogled. Ako se svima oko nas pojavljuje neko, samo nama ne, nesvesno ćemo početi da mislimo da je to zato što mi nismo dovoljno dobri ili adekvatni. Svi okolo se udaju, a mi nikako. To je zato što nas niko neće. Svi okolo imaju sreće u ljubavi, a mi ne. To je zato što mi nismo te sreće. I da odmah razgraničimo, pošto neka bulumenta sada sedi u niskom startu da me uhvati za pogrešnu reč i da mi kaže da ovo što pričam nije istina i da su oni savršeno srećni sami, verujem da neki od vas jesu, super je biti sam, ali neki nisu. I ovaj video snimam isključivo za ove koji nisu i koji to žele da promene. Ovaj video se ne odnosi na vas koji ste sretni sami i istini za volju ne znam šta tražite u videu sa ovakvim naslovom. No, da se vratimo na temu opet. Predugačak period toga da želimo nekoga, a to nam ne polazi za rukom, nas promeni. To nam obara samopouzdanje, čini da se preispitujemo da li smo adekvatni i tako dalje. A to je šteta. Zato što ste vi možda zapravo sjajna osoba, ali pogrešno razmišljate o toj jednoj stvari, partnerskim odnosima. Zamišljate da partnerski odnos može da se ostvari isključivo sa savršenom osobom, a to nije istina. Prvo, zato što savršene osobe ne postoje. Postoje one koje imaju više osobina koje su nam poželjne. Ali čak i te osobe imaju veoma neprijatne osobine u sebi. A drugo, veza je spoj dve nesavršene osobe koje se upotpunjuju do savršenstva, tačnije savršene veze. Tako da, zašto ne biste probali sistem da odaberete nekoga i da ga onda izgradite i da zapravo kroz vreme dobijete to što hoćete? Jer takav jedan stav bi vas menjao na bolje, na način da biste vi postajali samopouzdaniji i sretniji, da biste vi osjećali bolje i poželjnije. U svakom slučaju, trajektorija bi trebalo da bude ovakva. Proceniti da li ima neko ko je dovoljno dobar. Ako nema, tražiti ga dok ga ne pronađemo. A ako ima, proceniti da li je saradljiv i ambiciozan. Ako jeste, uzeti ga pod svoje i početi proces gradnje koji će i vama i njemu doneti nešto dobro u život. Na primjer, vi želite da se on lepše oblači, recimo.
Odvedite ga u šoping ili mu vi kupite nešto od garderobe. Kada ga lepo obučete, on će postati samouvereniji i ponosniji na sebe zato što je lepo obučen. I zbog toga će možda odlučiti da počne da vežba ili da razmišlja u nekom obliku napretka, pa će postati fizički privlačniji. Naravno, umeđu vremenu ga vi sve vreme bodrite da ide za stvarima koje su dobre za njega, koje će ga poboljšati na način na koji vi želite. I onda će to povući neka nova ponašanja. Ambiciju, hrabrost, odlučnost, samopouzdanje, samouverenost. A iz toga svašta može da se izrodi. I da ne zaboravim da kažem, to oko neugledne garderobe ili nečega drugoga što vam se ne dopada kod neke osobe, neke manjkavosti kod nekoga, to je samo nešto čime se ta osoba nije bavila ili joj nikada nije rečeno da je to bitno ili nije imala vremena za to ili je bila preokupirana drugim stvarima. Nemojte osuđivati ljude koji se nisu snašli u nekoj oblasti. Možda su bili preokupirani drugim stvarima, pa im sada zapinje sa onim društveno poželjnim stvarima. Gledajte, sasvim je moguće da ta osoba čeka vas i vašu podršku, vaš zdrav razum, pomoć i savete, da je uputite kako da postane bolja verzija sebe. I zamislite sada to, od nekog prosečnog, napravite nešto izuzetno, u čemu ćete naravno i vi uživati. U svakom slučaju, kaže se, niko se nije naučen rodio, što bi zapravo značilo da su neki imali više sreće u životu, da se rode u porodicama koje će ih naučiti, a nisu ništa posebno, dok drugi nisu imali tu sreću, pa su zahvaljujući porodici zakinuti za neki bitan aspekt, ali su zapravo nešto posebno. Zašto ne biste dali šansu i sebi i nekome u kome vidite potencijal i izgradili ga za sebe? I za njega, naravno. Kako god, ja da sam na vašem mestu i želim vezu, ja bih izabrala nekoga dovoljno dobrog sa te dve karakteristike koje sam navela i naučila ga sve živo. I kako da se oblači, i kako da se ponaša, i kako da bude odlučniji, i kako da veruje u sebe, i kako da bude prodorniji, mudriji, kako da bude u krevetu. Sve ljudi mogu da savladaju ako su saradljivi i ambiciozni. A sa takvima se stiže jako, jako daleko. I ono, nemojte poslije da bude, niko vam nije rekao. Kada neka vaša suparnica posluša ovaj video i odvede vam tog nekoga ispred nosa. Tog nekoga super koga ste vi sve vreme odbacivali.